Ovakav Čune. Koji za dan zarade, što ne mogu napolju zarade za mjesec dana. Da, na košta niko njegov da. A ja ti kažem šta ti, ja kažem i šta ja znam. Kaže, do, svaka čast svakom bratu to. Ja kažem šta ja znam. Ali ja za dan ovdje zaradim. I ja znam da njen brat nije za ovo. Ja ti kažem i brat i otac i majka. Ma koji bre brat? Onda zna da izabere, ne bi žena bila po belom cvetu, a deca nije. Ma ja opet kažem. Ti misliš da staneš di bil za tebe? Pa to budala nekačim. Pa ja sam kako je već ko priča parama? Jesu na pale su najbitnije. Jesu na... Pa jesu, on izlazi sa stanom odavde. Ti samo što se tiče para. On izlazi sa stanom odavde. Pruže para što sam potrošio što je prošlo kroz sve ruke. U Beogradu. Neće vidjet ljudi. On njegov izlazi sa stanom odavde. To, normalno. Pite Čedoviću, jesi ne. Znam ja koliko je. Pa normalno, šta sam ja para? Znam ja koliko honorarom ima. Šta sam ja? On sa tim honorarom pet godina možda živi ništa ne radi. Ja znam. I to vrlo. Evo, evo, sam priča da bi izmanipulisali priča. Ajde za jest. Nemaš argumenta. Uđeš, Filipe, molim. Mislim, ne na normalne stvari, daleko od toga. Ja pričam što ja kažem, ja znam iza toga, ja više bijem da me njen brat i njen otac vole i da me posli za ono što kaže, nego da igramo realiti. Evo ja ti, molim, Tomo, mene to ne interesuje. Znači ona nije biznis. Mene to ne interesuje. Evo kako manipuliše. Nije manipulacija, mnogo je žustar nešto u odnosu. Ne. Mnogo je žustar u sprečavanju svega. Ne, ja nisam žustar, ja sam joj rekao, druži se sa čovekom. Nemoj nikad! Evo ga ovaj pivo pija. Ovaj gazda lokala što se mora. Evo sina mene. Ja sam rekao da se druži sa čovekom, da ništa nema sa njim. Ako joj se sina... Nek se druži, ako će da ima neko ima, ako neće da ima, ne mora da ima koga briga. Ako ima odnos sa čovekom, neka se ja... A ja ću njenom pičkom da komandu. Evo ga pola piva, čovek, gazda lokala, gazda bitnog lokala u Beogradu. Znači, aj batali. Da, svako ima bolje. Ja sam ovdje za džabe. Ja sam za džabe. Doviđeni, ja pozdravljam Aninog brata i oca i majka, e tako. Tako je doviđenja. Aleva paprika. Što si došao? Govoriš da on u pravu, što on govori? Da je sigurno da bi tvoj bilo... Ne, nisam to rekla. Pa tako je rekao, je rekla. Nisam to rekla. Odmah je rekla, nije na to mislila. Ne, nisam to rekla. Pa što nije njemu rekla? Rekla je odmah, ne misli na to. Nisam na to mislila, nego za pitanju vezu u realitiju. A za tebe, slušaj, što ti kažeš to? Ja sutra govorim nekom. Slušaj, može moji sceni da budu pre. Ja volim to. Ja se ne vodim ovdje pitanjima. Nije rodina ovo da mi šalje. A što bi bil protiv? Na osnovu tog što ustane jedna i dvije osnovne ovdje. Moja stvar, razumiješ, meni svoj čovjek lupan sviđa, to će tako biti, to je moja odluka, ja se ne vodim pitanje nikoga. Zbog čega on uopšte bil protiv mene? Pa ne kažem! Što? Ne pa to ona. To su, ako navode da bi bili, ja ne kažem da bi bili. Ja sam samo iznala ovu drugu stranu. Izvini, što si bolja od mene? Ma ko je rekao? Ne biš, a to ona lupa, šanse nema da bi ti ljudi bili protiv tebe. Ma ja nisam to rekla. Prvo, ti ovde nisi nikakvu glupost napravio. Ti nisi, to što one njih dve pričaju, vidi, mogu ja da kažem za Anu da je gurala prste u guzu. Pogledu ovakvu djelu. Naravno, iskreno. Ja misliš da moja majka bila za tebe da vjeruje u ono sve što se pričalo za tebe? Znam, pa ja ti kažem, razumem. A ne vjeruje, garantujem ti da ne vjeruje. Stoji mi za tog da ne vjeruje i stoji mi za tog da te gotivi. Evo, stoji mi za tog ja. Dobro, znam, pa ja kažem, nema razloga da oni... Da te spasi mene. Da oni nemaju... Jer vidi, znaš šta njega boli? Što je svjestan da ti ja napravio bajku od života. Ne, pa nje, pa da, Tomu, a Tomu nervira. I kao njega nervira što sam ja rekao danas. On samo voli da ju kontri. Slušaj, na ljudi pripreme malo nakusu, malo ladnog pića, ja se spredam za jebam. Koga voli kurac, ne. Pa jesi ti, jedan posto, pa jesi ti jedan posto, jedan posto. Još ona mi kaže, stvarno kaže, mi sušimo meso, kaže, ona mi je objašnjava, za jebam se cura. I ti se spredaš, razumiješ, ja se zajebavam. Ustupanje, jel ustupanje? A nemoš ti kad nije. Peti za četiri, Beloševac, bre. Beloševac. Znaš što je izjavio ispravno? Evo, to može svjedo. Ne sam upravo. Izjavio, ona je moja Šumadinka. Ja to sad vrlo lako mogu sve da... Jao! Kako da? Ja to sad vrlo lako mogu sve... Ne može niko da razebe, jer ja sam... Nemoj ti me govoriti, to ja nisam izjavio. Pa nije on i Marti Čani sudija, on će da smo... On je meni samo dao savjet, to moram da kažem. On je izjavio rečencu. Ja to vrlo lako sve mogu zastupat. Na koji savjet on je zanimljivo da se sprda? Ja to vrlo lako sve... On je tako izjavio. Znaš što smo pričali ti ja doma? Doma ti daje savjet. Kad sam ja tebi to rekla, posle toga sam ja pričala sa njim, ili pre toga, slagaću te. Možda posle toga, slagaću. Slušaj, to ti ne daješ savjeti neko. A što ti ne daješ? Pa kaži što si uradio, čoveče? Pa?
Pa kako to dakle? Za sebe, nisam za pa tebe. Pa za sebe, pa ti za pa sebe ja, ne znaš, a pa ne ja za druge. Pa ja naspam toga gde sam pogrešio, mogu da kažem da ma ne kao, radi to. O, ti si mnogo si naučio za tri dana. Pa jesam. Ti toma, nema izvazno. E, znaš šta moram kažem? Moram da kažem gledalcima da posle došlo obezbeđenja pet čoveka došlo. Neću se bim, nisam gledao za moj glas. Ali došli smo do situacije. Ali neću se bim. Došli smo situacije, do situacije da ja trebam... Toma da zna nešto ne. Imao sebi napravio. Aj, čuješ, došli smo situacije da ja trebam... Slušajte, ljudi. Evo idemo. Došli smo do situacije da ja trebam uskoro da idem kući. A ti ne odustaješ od komentarisanja mene. Ne. Tomović, evo, ja sam ti sa ovim sada večeras i tebi ja ni po mesec dana direkt. Bratski, svaka čast. Ajde, doviđenje i prijatno zajedno. Svaka čast. Ajde. I sa mojim komentarisanjem sam vam učinio. Vjerujem, vjerujem. Ne, evo, Đedović je da ti kao. Kako se to...